Dobar dan i ove nedelje gledate Tri tačke na N1. Svake nedelje popodne ova emisija je tu da vas podsjeti, da nas podsjeti da se mnogo toga i dobrog dešava oko nas. I tu smo da proslavimo razne uspehe. Film Toma je prešišao već 300.000 gledalaca. Band Butch Cassidy je prodao 5 koncerta u Zagrebu. Kažu da je bilo fantastično. To se zaista retko dešava, a pogotovo u ovako ludim vremenima i zato ih slušamo danas. Počinje kao još jedan dan koji prelazi nakon koje ćeš ostati sam. Počinje kao još jedan dan koji prelazi u noć nakon koje ćeš ostati sam. Nema ljubavi u klubu, nema ljubavi u klubu, nema ljubavi. Nema ljubavi u klubu, nema ljubavi u klubu, ljubavi na ulici. Nema ljubavi u klubu, nema ljubavi u klubu, nema ljubavi. Nema ljubavi u klubu, nema ljubavi u klubu, ljubavi na ulici. Jer ona boli, nije laka kao bitovi koji imaju za cilj da ti zamagle vi. I ti misliš da se tako živi, ali ti u stvari hoćeš da zaboraviš. I vikend je samo radni dan kada radiš bilo šta da ne bi bio sam. Nema ljubavi u klubu, nema ljubavi u klubu, nema ljubavi. Nema ljubavi u klubu, nema ljubavi u klubu, nema ljubavi na ulici. Nema ljubavi u klubu, nema ljubavi u klubu, nema ljubavi. Nema ljubavi u klubu, nema ljubavi u klubu, nema ljubavi na ulici. Ja se uvek jako raznežim kad vidim mog današnjeg gosta. Raznežim se zbog toga što sam ga upoznala jako, jako davno, dok smo bili vrlo mladi. On je bio student u Njujorku, maštao je o tome da postane glumac i mnogo godina kasnije, mnogo truda kasnije, da tako kažem, krenula su da se otvaraju vrata. To je sada čovek koji ima jednu jako lepu karijeru i u Americi i kod nas kada dođe.
Put nije bio lak, ali sve je vredelo. Dobar dan, želim Željku, Džeku Dimiću. Zdravo, dobrodošao ponovo kod mene. Dobar dan, bolje te našao ovako preko ove čudne sprave koja se zove kompjuter. Da, ta čudna sprava nam omogućava da pričamo sad. Evo, kod tebe još nije ni 7 ujutru u trenutku kada mi ovo snimamo. Ja sam ti rekla izvini, ali moram u to vreme. Ti si rekao neka, nema veze, to će da me podsjeti na one dane kad sam utovarivao džakove i kese u kamione. Treba se nekad uštinuti, kada stvari krenu dobro, treba se setiti šta je sve prethodilo tome. Pa, znaš šta, draga Ivana, Amerikanci imaju divnu poslovicu, kaže don't take anything for granted, ništa ne uzimaj zdravo za gotovo. Ja svaki dan eto, uzimam onakav kakav jeste i radujem mu se i ne znam šta me čeka sutra. Zato se slažem s tobom da je dobro podsjećati se gdje smo počeli i kako smo počeli. Da, uvek treba imati taj kamenčić u cipeli. Znaju ljudi da polete i to se nekako uvek olupa o glavu. Treba biti dobro izbalansiran. U Njujorku pretpostavljam da to i nije lako. I to je zadatak za sebe. Jer taj grad bukvalno melje. Ja nisam jako dugo bila u Njujorku. Ti si tu već preko 20 godina. Menja li se situacija u tvom poslu? Menja li se grad? Pa, grad je još brži. Inače, ta mašina za mljevenje mesa, kako je ti fino nazvaj, a tako i zovu i na engleskom, i dalje radi svoj posao, to je da te tjera da napreduješ svaki dan, da ne dozvoliš sebi da imaš taj jastuk, kako bi oni rekli, i da se ušuškaš pa da misliš da će tako biti do kraja života. A što se tiče mog posla, pa konkurencija je još veća zbog svega ovog što nam se desilo, zbog ove pošasti koja nas je napala, tako da je još više glumaca za manje uloga i manje poslova. Mm-hmm. Ja se uvek setim toga kad imamo priliku da pričamo. Pre nekoliko godina si isto bio moj gost, samo smo uživo sedeli u studiju, bio si u Beogradu. Mi smo se upoznali 98. godine, ti si bio student potpuno slučajno i ja sam tad već uradila intervju s tobom jer me strašno zanimalo kako jedan student koji se bori u Njujorku živi i eto, ni slutili, ni ti, ni ja nismo šta će se sve dešavati. Kasnije sve krenulo jako dobro. I šta je, misliš, da je bio neki ključni trenutak koji te uveo u posao? Pa, taj trenutak ne postoji u tom klasičnom smislu da mi se nešto desilo, neko čudo ili da me, kako smo navikli da slušamo, neko prepoznao. Radi se samo o temeljnom radu na sebi, zahvaljujući mojim profesorima koji su sve to počeli na Lee Strasberg Akademiji. Ja sam samo nastavio nakon što sam diplomirao, ali eto, imao sam sreću da dobijem prvi posao još na trećoj godini. U aktor studiju, kad me Michael odveo, moj profesor, da radim predstavu Noć tribada, imao sam privilegiju da radim s Alekom Baldwinom, s Al Pacinom. I onda je to na neki način meni, što kažu, više pomoglo psihički i ako mogu reći profesionalno, da shvatim u stvari šta me čeka i s kim ću jednog dana možda da radim, da imam motiv više ako nastavim da radim na tome što mi zovemo tehnika ovog zanata. Ali i tada i danas su, draga Ivana, castingzi, audicije, borba za svaku ulogu, borba za svaki minut i na malom i na velikom ekranu, jer kao što rekoh, konkurencija je zaista, zaista ogromna ovdje. Da, meni je interesantno što tamo nikome nije smetalo što si ti ipak imao malo više godina nego što je uobičajeno kada se upisuje gluma. Ovdje to zna da bude problem, koji ja donekle razumem. Mislim, glumca treba formirati, treba za to vreme. Tamo to znači nikom ne smeta. Oni su prepoznali nešto i ti si primljen. Pa ja sam eto bio najstariji na klasi, imao sam taj nadimak na engleskom Derry, tata. Tako su me zvali moje kolege, jer su svi imali 18-19. Mislim da je Julia bila najstarija, ona imao 20. Sebe ne računam, ja sam imao 32 godine kad sam imao prvi čas glume. Nije to smetalo ni Michaelu, ni Danu Grimaldiju, ni Jimmy Sandroy, ni Robertu Castleu, ni Giorgio Lorosu, mojim profesorima koji su sa mnom radili, kao i sa ostalim kolegama, studentima. Naravno, na način na
koji je svaki od nas, kako oni kažu, tražio da mi radimo s njima i oni s nama. Jer meni se to dopalo odmah iz početka na List Radbog institutu, što je svaki profesor imao individualan pristup prema svakom studentu. Bez obzira što smo mi bili jedna grupa koja se družila i radila zajedno 4 godine. Ne sjećam se da je to ikad bio problem što ja imam 32 godine, imam prvi čas glume. Ja sam to sebi prigovarao na neki način. Nekad se uhvatim pa kažem ja šta ja radim u ovim godinama kao student glume. Međutim, Michael je bio najagresivniji, moj profesor koji me primio na klasu, Michael Magara, i rekao, kaže, nemoj više da te čujem da spominješ godine i tvoj status studenta. To su, kaže, potpuno dvije različite kategorije koje uopšte nisu bitne u ovom slučaju. Da, kad smo već kod nadimaka, sad nedavno si bio u Beogradu, snimao si seriju Klan Bobana Skerlića. Čujem da su te zvali Jack Leg, pošto si zaspao na snimanju. Nisam zaspao na snimanju, bio sam u traileru, u nekom kamionu, jer me uhvatio jet lag pred kadarom. Nisam mislila da si u kadru zaspao, pobogu, nego prosto ono, nije ni to lako, ono, vremenske zone, dođeš na par dana, vratiš se, ali imaš puno posla i to je ono što si želeo. Ja bih voljela, eto, ti nekako samo malo da nas provedeš kroz svoju karijeru, koliko... Šta smatraš najznačajnijim i najlepšim što si imao prilike do sada radiš? Pa možda zvuči generalno, ali najljepši smatram svaki trenutak koji sam proveo radeći svoj posao sa ljudima sa kojima radim. Ili ja nisam sam u ovom poslu. Glumac kad dobije ulogu, on se bavi svojim likom. Ja sam do sada imao sreću, draga Ivana, da nemam, što kažu, nijedan incident ili negativno iskustvo sa nekim. Ovo je vrlo kompleksan posao i industrija je sama po sebi veoma zahtjevna i teška. Svaki od nas ima tu svoju, kako se kaže, kod ličnost, što bi rekli Amerikanci, personality, i to treba sve spojiti na setu, jer su svi mi različiti. A inače, ljudi koji se bave umjetnošću su sami po sebi kompleksni. Međutim, ja to uvijek ističem, da ni ovdje, ni gdje god da sam radio u Europi, kod nas dolje u regionu, nisam imao nikad problem da me neko sputava ili na neki način otežava mi da radim svoj posao. Ali opet kažem, možda je to zahvaljujući mojim profesorima koji su bili vrlo striktni sa mnom, da pored onog zanatskog dijela koji sam učio od njih, i taj pedagoški je bio jako bitan i uvijek su insistirali na tome da ja kad odem na set da radim samo svoj posao i ništa više, da je sve ostalo manje bitno. Tako da, mislim, to ističem uvijek generalno u svojoj karijeri. A naravno da mi je svaka uloga draga i da svakoj pristupam kao da je prva i da je posljednja. Kao da nikad nisam radio prije i kao da nikad više neću stati pred kameru. Da, ono što je jako interesantno u vezi s tobom je da si već imao priliku da igraš Amerikanca, dakle ne nekog čoveka sa akcentom, već si igrao Amerikanca, a sad ćeš prvi put igrati baš glavnu ulogu, igraš, dakle, moram ovo da kažem muškom delu publike, pošto sad će svi da ti zavide, pošto ćeš igrati sa Denise Richards, je li tako, u filmu koji uskoro kreće da se snima? Da, film se zove Among the Ashes od Taylora Stewarta, reditelja i autora, odnosno scenariste filma. Film je nezavisna produkcija, nije studijski, ali je jako dobro napisan. Radi se o jednom thrilleru. Denise Richards igra moju suprugu, zove se Kit Ash. Ja igram tog, eto, čovjeka koji se zove Preston Ash, on je glavna muška uloga. Radi se o industrijalcu iz Connecticuta, odnosno poslovnom čovjeku koji je umiješan u neke prljave rabote, ako tako mogu reći, pranje novca i ubistvo jedne od svojih kućnih pomoćnica koja je tad bila na službi pa imao s njom vezu. I sad da ne otkrivam dalje, već sam, što kažem, mnogo toga rekao, ali sam jako uzbuđen zato što prvi put nosim, kako bi mi rekli, nosim film na svojim ramenima. I jer je gro filma o odnosu među mene i odnosno mog lika i lika koji igra Denise Richards. Tako da mi smo u Ohaju krajem novembra, trebali smo biti krajem oktobra, međutim već je to pomjereno vjerovatno zbog ovih
sindikalnih propisa oko korone i vakcina ili već ne znam nija šta mi se dešava. Skoro sam pričao s produkcijom kad sam došao iz Beograda i rekli su mi da je snimanje pomireno za neki mjesec dana. Da, ali kažem, osim što je glavna uloga, velika je stvar igrati rođenog Amerikanca, što se stvarno strancima jako, jako retko dešava. Znači, taj akcenat se potpuno izgubio. Uspeli pa, znaš šta, draga Ivana, ja sam njihov student, ja sam oficijalno američki glumac i naravno da sam posvetio pažnju tome još od studentskih dana da eliminišem taj balkanski akcenat koji sam imao, koji je bio stvarno katastrofalan, jer je Lee Dillon, moja divna profesorka dijalekta, rekla da sam jedan od najgorih slučajeva koji je imala u životu. Ali eto, uz njenu pomoć, uz pomoć svih onih koji su radili sa mnom i naravno uz ogroman rad, jer sam se hvatao da ponavljam neke riječi po 500, 600, 700 puta dnevno da bi one ispale, da izišle kako treba. Platio sam danak tome, moram to reći, žao mi je, malo me sramota, mnogo lošije govorim svoj maternji jezik nego kad sam došao u Ameriku, ali to je cijena koju sam platio jer moja vilica je već bila formirana, kako je Lee govorila, za moj balkanski način komunikacije na engleskom jeziku, pa sam ja to morao da, pošto sam imao mnogo godina, 32 godine kad sam ušao u taj proces, pa sam ja to morao sve onako iz početka da prilagodim anglosaksonskoj vilici, kako ona zove, da bih mogao da igram rođenog Amerikanca i da završim ovim. Prvi put mi se to desilo u seriji Hawaii Five-O 2012. godine kad sam dobio ulogu Randy Thorpe, koji je bio iz Jerseya, rođen i odrastao u Jerseyu. Sjajna priča, stvarno. Samo još nešto moram da te pitam. Vidim, pre neki dan se pojavila neka vest da si član kreativnog tima Zlatni rez 42. Šta je to? Zlatni rez 42 je film Lordana Zafranovića baziran na scenariju Arsena Diklića Djeca Kozare, koji konačno ide u predprodukciju za nekoliko mjeseci. Ja sam, eto, svojevremeno, kad sam dobio informaciju da postoji mogućnost da budem dio tog projekta, odnosno da imam jednu od uloga u tom filmu, ja, iskreno rečeno, draga Ivana, nisam mogao da vjerujem jer sam odrastao uz filmove Lordana Zafranovića i riječi nisu dovoljne ni na maternjem ni na bilo kom drugom jeziku koji govorim koliko sam uzbuđen zbog toga i koliko imam poštovanje prema tom čovjeku koji je za mene jedan od najboljih reditelja, koji živih reditelja, a sigurno najbolji reditelj sa naših prostora. Pa sjajne vesti. Koliko je lepo slušati kako nekad stvari dobro idu u životu, ali uvek treba imati na umu šta sve stoji iza toga i tvoja priča jeste takva i zaista se nadam da će se ovako dobro i nastaviti. Hoćeš li nam sraćati ove naše krajeve uskoro opet? Pa ja sam u Beogradu za mjesec dana, odnosno prije toga za 15 dana da završim Klan. Imam još jednu scenu koja mi je ostala u jednoj epizodi. A onda sam ponovo u Beogradu početkom novembra, otprilike za moj rođendan, pošto treba da odem kod svojih roditelja i da vidim neke drage mi ljude. A samo da se vratim na ovaj Lordanov film. Hvala ti za te riječi da moramo biti svjesni šta radimo u svakom trenutku, jer odmah da ti kažem, ja sam svjestan odgovornosti koju imam kad budem radio ulogu u Lordanovom filmu. Jer kao što rekao, ne samo zbog njegovog minulog rada i njegovog umjetničkog odnosa prema sedmoj umjetnosti, ja mislim da se ovakve prilike jednom dobijaju u životu. I jedino što tebi mogu obećati, odnosno sebi pred vama svima, to je da tu priliku neću propustiti. Ni slučajno. Hvala ti, Željko, što si bio danas moj gost. Vidimo se onda verovatno i uživo uskoro. I samo guraj, stvarno imaš dobru priču i dobru energiju koja iz svega toga izlazi. I stvarno ti želim puno uspeha i u budući. Hvala tebi, Ivana, i tvom timu. I vidimo se u Beogradu uskoro. Tako je. Željko Jack Dimić, glumac, danas je bio moj gost u Tri tačke. U
Kragujevcu je u petak otvorena jedna izuzetno zanimljiva izložba. Naša čuvena slikarka Danica Masniković i njeni sinovi Aleksandar i Đorđe napravili su jedan jako neobičan spoj slikarstva i dizajna. Ja se iskreno nadam da ćemo te radove moći da vidimo i mi na nekim drugim mestima. Danas ćemo neke od njih prezentovati u emisiji, naravno, u formi fotografija. A moj gost danas je Đorđe Masniković, koji će da nam ispriča nešto malo više o tome. Dobar dan i dobrodošli u Tri tačke. Dobar dan, Ivana, i pozdrav vašim gledalcima. Kako je proteklo otvaranje? Pa bilo je jako uspešno, jako posećeno i, što kažem, ova izložba bije energijom, tako da je bila ta komunikacija između posetioca i nas umetnika onako baš dobro. Da, jako je interesantno to što sam imala priliku za sada da vidim samo na fotografijama i što će danas videti naši gledaoci. Stil vaše majke nadaleko poznat već godinama i njeni radovi su zaista toliko prepoznatljivi. Ali eto, udahnuli ste im neki novi život, vaš brat i vi. Pa jeste. Ova izložba se zove retrofuturizam. A ko je to spoj? Imamo prvo Danicu Masniković, koja je stara beogradska garda, umetnik izrazito kolora, poteza, gde dominira crtež. Ona je to dugo godina gajila i onda se desila u jednom trenutku tačka tog spoja sa našim art studijom. U stvari, desio se taj spoj kako u stvari mi vidimo te njene slike, ali kroz neku našu prizmu. Da, i onda su nastala ova dela koja sada izlažete. Hoćemo li moći još negde da ih vidimo? Pa verovatno će biti u Beogradu, ali najavit ćemo tu izložbu na vreme, kad bude aktuelno. Da. Taj ceo naš stil je baziran na steampunku. To je jedna pop kultura, u stvari subkultura, koja je bazirana na viktorijanskoj engleskom s kraja 19. veka. Pa ako možete da zamislite, to su parne mašine, puno nekih neobičnih sprava, zupčanika, kao ako ste čitali Žil Verna, ono 1000 milja pod morem. Ako možete da zamislite, kao da u to vreme stigla neka budućnost. I to je kao kad otvorite jednu knjigu, ili vam se dopada, ili vam se ne dopada, a u našem slučaju bismo se zaljubili u to i to provejava kroz naše ove skulpture i predmete koje pravimo. Da, znači vi ste koristili autentične neke već postojeće delove nekih mašina. Niste ih pravili? Pa znate kako? Pa kad krenemo nešto da radimo, nemamo unapred neku ideju. Nađemo neki, recimo, evo, kod ovih automobila, dobili smo na poklon neke stare rezervoare sa Dodge kamiona, koje Jugoslavija dobila još posle Drugog svetskog rata kao donaciju, i od njih su nastali ti Bugatti automobili u tom diesel punk stilu. Mi, što kažem, napadamo, sečemo, dodajemo, igramo se sa tim dimenzijama i onda nastaju ta dela. Da, vi imate i divnu galeriju u Beogradu i želim da vas pitam nešto, mada bi to zapravo bilo više pitanje za vašu majku Danicu Masniković, koja godinama već stvara, ali eto, vi ste u prilici da se stalno rastajete sa nekim svojim radovima ili vaša majka. Kako se to emotivno podnosi? Volim umetnicima da postavim to pitanje, zato što ja imam utisak da kad bih nešto stvorila i da to moram da se razdvojim od toga da bih bila neizmjerno tužna. Mi to prvo nismo razumeli, pošto smo imali klasičnu galeriju i ja to nisam shvatao. I onda kad smo krenuli pre 7-8 godina da radimo taj total design, video sam kako je to kad se vežete za neki predmet, ili da li je to skulptura ili slika, i ona vas okružuje, ona emituje tu energiju, vi se navikavate na nju. I međutim, kad dođe do to vreme prodaje, onda vi stvarno ste emotivni, onako, fali vam nešto vaš. Ali opet, sa druge strane, vi shvatate da vaša ta umetnost mora da živi i na drugom mestu. Da bi i nekim drugim ljudima normalno činilo zadovoljstvo. I onda na kraju postoje izložbe, retrospektivne izložbe, kada se ponovo ta dela nekako okupe i negde prikažu, pa se ponovo vrati ta energija, je li tako?
Pa jeste, da, kad se ponovu. Pa znate kako, lepo je, evo sad ovo izlužbe retrofuturizam, lepo je kad vidite na jednom mestu sedmogodišnji svoj rad. Kad, što kažem, ima lufta, kad je galerija velika, kad predmeti dišu, kad vidite to sve na jednom mestu, to je stvarno doživljaj, onako, lepo. Jeste. Blago Kragujevčanima i svima koji će u naredne tri nedelje moći da posete ovu izložbu u Kragujevcu, ali eto, rekao ste, sigurno će moje videti i u Beogradu, možda i u drugim gradovima. To bi stvarno bilo jako lepo zato što je nešto stvarno posebno i autentično u pitanju i zato što je divno videti spoj čuvene majke i njenih sinova, kako su oni svoje energije pomešali. Pa jeste. I danas je i svetski dan zaštite životinja. U našim slikama ima dosta i tog animalnog, tih predmeta, životinja, vozila, tako da pokušavamo da te tragove u vremenu skroz pretvorimo u nešto opipljivo koje će ostati onako tragu vremenu praktično. Da. Hvala vam što ste govorili danas za tri tačke. Radujemo se susretu i na nekim drugim mestima i susretu uživo sa ovim vašim slikama i vidimo se, nadam se, uskoro. Da. Hvala i vama. Prijetno. Imam jednog vrlo zanimljivog gosta danas koji nekako uvek radi stvari koje odjeknu, uvek oštar na jeziku, britkog i pera. Ima novi roman i pričat ćemo o njemu danas. Roman se tek pojavio pre nekoliko dana, još ga nisam pročitala, tako da mislim da je najbolje da nas on uputi u to o čemu se radi ovaj put. Marko Braković, psihoterapeut i pisac. Marko, zdravo i dobrodošao u Tri tačke. Pozdrav Ivana i drago mi je da sam kod tebe. Drago mi je da se vidimo ponovo. Uvek nekako ima povoda kada si ti u pitanju. Piše da je balada Dekadenta, tvoj novi roman, najličniji tvoj roman do sada. To znači šta? Pa to znači da kad sam završio onu moju trilogiju sa onim poslednjim romanom Ljudski aparat, kad sam bio kod tebe, pa sam onako razmišljao, ok, sledeći roman šta, pošto je ta trilogija završena, ne bih se vraćao više na te teme. Onda nekako ja se vodim onom starom filozofijom starih pisaca, to je piši ono što najbolje znaš, nemoj pisati ono što nisi doživao i u čemu ne znaš ništa, nekako svako o svom životu zna najviše. I onda sam napisao jedan lični roman gde je glavni lik, iako se nigde ne pojavlja njegovo ime, vrlo jasno da sam to ja u pitanju, ali moram da kažem da je nekih 20% ipak autofikcija, nije potpuno autobiografski, ali 80% jeste. I ja mislim da ta jedna godina mog života pre korone, ona jedna godina od 18. na 19. je bila vrlo zanimljiva i u nekom emotivnom i pozitivnom i negativnom smislu, a poslovno svakako vrlo, vrlo uzbudljiva. I onda sam prosto ispričao priču koju sam malo uz pomoć mog urednika, što kažu muzičari, isproducirali smo ga onako da bude baš kvalitetan roman. I jedinstven po mnogo čemu, prvenstveno što je to prvi put da čitamo ljubavni roman u muškoj patnji, iz muškog ugla. Negde čini mi se da će ovaj roman zainteresovati žene da napokon razumeju muškarca na pravi način i to muškarca osvajača. S druge strane, to je jednako duhovno putovanje vezano malo i za šamanizam i za amazonsku medicinu i jedna velika priča, rod priča, jer se mnoge scene dešavaju u Portugalu, u Ljubljani, u Sintri, u Gracu, u Zagrebu, u Splitu i tako dalje. Da, bit će to neka uzbudljiva vožnja, čini mi se. Interesantno mi je to što si rekao, ljubavni roman iz muškog pera. To se nekako retko dešava ovako žanrovski. Žene su mnogo sklonije da pišu i o patnji i o potrazi za velikom ljubavlju. Šta ti je to, na primjer, i kao autor, ali više kao psihoterapeut, misliš o tom, tim različitim uglovima? Kako muškarci gledaju na ljubavnu patnju, a kako žene? Pa upravo to je onako, do duše iz ličnog ugla, naravno, ljudi su različiti, neko će to drugačije proći, ali nekako sam se potrudio da ovo bude i filozofski esej, u smislu da ogroman deo sadržaja je naravno roman, ali na svakih nekoliko poglavlja ima po nekakav zaključak iz moje lične empirije i lične profesionalne prakse,
s tim što sam se ogradio da to nisu aksiomi, to nisu zakone. To su zapažanje jednog psihoterapeuta s dugogodišnjim kliničkim, ali i ličnim iskustvom muško-ženskih odnosa, gde sam nekako pokušao da iznesem nekako, čini mi se, relativno solidne zaključke, koji se naravno odnose na sve ljude. Ali čini mi se da osvetljavaju pitanja, recimo muškaraca koji imaju probleme da priđu devojkama, ona čitava pick-up art subkultura koja je krenula iz Kalifornije 90-ih pa došla i do nas. O tome niko nije pisao kod nas. Pa onda negde iz ugla psihoterapeuta kako on posmatra vlastitu patnju. To se Mirvin Jalom iz Scott Pecka niko nije pisao. Pa onda, ne znam, sam ta ljubavni roman iz muškog nekako ugla, to je isto nešto što skoro sam, evo, treba da idem u kulturni centar u Temerin, pa mi je moderatorka koja je inače završila književnost rekla da ona zaista ne zna puno u literaturi romana gde muškarci pišu o muškoj i muško-ženskoj patnji. Tako da mi je bilo drago da to čujem. Ja isto mislim da je to deficitarna tema. I naravno, mislim, kako bih rekao, osim osvetljavanja tih stvari, imamo neku priču o osvetljavanju i prostitucije kao fenomena, osvetljavanju društvenog uređenja u kom živimo sada kao fenomena, ljudske egzistencijalnosti kao fenomena, nešto čime se ja i privatno mnogo bavim. Tako da imamo nekih 10 zaključaka u romanu koji su veoma zanimljivi, koji se mahom odnose na muško-ženske odnose, ali i na neke malo druge stvari. Mada sam se trudio ovde da ne bude politike, puno sam politike imao u ranim romanima, trudio sam se da toga bude minimalno. Čak i to što ima, ne volim što sam morao, ali živimo u društvu gde sve je politizovano i ne možemo da živimo bez nje. Ali sam je sve na minimalnu meru i ponosan sam na to ovaj put. Ponosan, dobro. Da li ti kao psihoterapeut možeš da razdvojiš, na primjer, svoju ličnu patnju od onoga što kao stručno lice vidiš i savjeto bi, na primjer, nekom drugom koji ima sličan problem? Jel možeš ti sebi da pomogneš, na primjer, kada je tebi teško, kad već pričamo o patnji? Ni malo lak posao. O to što mnogo znamo o tome, nekada nam i odmaže. To će svaki psihoterapeut reći, da kad čovjek mnogo zna, mnogo može da predvidi, pa kad predvidi nešto što mu se ne dopada, zna da će doći teže nego kad čovjek ne zna pa ga iznenadi. Jeste možda u kvantitetu čovjeka kad iznenadi pa bude malo šokiran, ali kad vi anticipujete, iščekujete neku, pogotovo ličnu stvar, onda ume da bude jako teško. Ja sam se potrudio, čini mi se, da koliko god mogu da se distanciram, a da nisam to potpuno hteo da bi roman imao ličnu notu, ali trudio sam se upravo kroz ove zaključke filozofske koje pominjem da nekako probam da sumiram dedukciju neku da napravim i sa svojim iskustvom, ali to je vrlo teško da čovek, kako bih rekao, kad hirurg ide na operaciju, nekako mu je teže nego kad on operiše. Tako da, ali pokušao sam da napravim tu distancu koliko sam uspeo. Ne mogu da kažem, to će reći nekako, čini mi se, kritika i čitoci, ali potrudio sam se da probam da se distanciram i da sebe sagledavam prilično onako samokritično i objektivno, kako je to nekako bilo u toj 2018. godini na 2019. Praktično se roman završava nekoliko meseci pred pandemijom. Tako da pokušao sam to da uradim. Da. Rekao si malo pre da si pokrio neke važne teme koje iz oblasti međuljudskih odnosa, najviše na temu ljubavi, seksualnosti itd. I baš si konkretno pomenuo nešto što je jako interesantno, taj jedan trend da muškarci sve slabije prilaze ženama i kažeš da je to svetski problem. Šta se to dogodilo? Šta se promenilo? U mentalnom smislu tih muškaraca, to je baš opisano detaljno u romanu, a globalno, to mogu ovdje da se ostanem sad u emisiji, globalno se desila emancipacija žena, odnosno žene su iz mnogo, mnogo zabrana koje su imale u životu, što od društva, što od sredine, što od muškarca konkretno, od mnogo zabrana koje su imale u poslednjih nekih 50-70 godina dobile mnogo dozvola, od dozvole da rade, da glasaju, na kraju dozvolu da ne žele decu, da ne žele, da mogu da biraju s kim hoće, da budu iz ličnog afiniteta. Ljubav se vratila u partnerske odnose, nekada su partnerski odnosi bili interes spajanja zemljišta, spajanja kapitala i tako dalje, a oni su u poslednjih pola veka postali emotivna stvar gde je ljubav centralni fenomen. I kad su žene dobile tu vrstu slobode, izašle su iz svoje stare tradicionalne uloge, a muškarci, čini mi se, kasne, jer oni neke silne dozvole odavno imaju. I sada kad imamo dve osobe sa puno dozvola, jako je teško napraviti kompromis, jako je teško, muškarci sa manje samopouzdanja teško prilaze ženama jer znaju da one više očekuju, više traže. Tako da je to globalni razlog zašto se devojke žale da u klubu muškarci sede za jednim stolom, one za drugim. Tako da o tom ima dosta toga, a u mentalnom smislu, na individualnom nivou, to sam se osvrnuo baš u romanu vezano za tu pick-up art subkulturu momaka, koji su zapravo, jedan zaključak glasi, muškarci kojima fali žensko društvo, u prošlosti je falilo muško.
što znači da nisu imali mušku figuru, muškog uzora, nekog da ih nauči muškom principu. Dakle, muškarci kojima fali žensko društvo, u prošlosti najčešće u formativnom periodu djetinjstva falilo je muško zapravo. To je jedan, recimo, zaključak koji delimično odgovara na svoje pitanje. Jeste, to je vrlo interesantno. A mogu li se te stvari popraviti psihoterapijom? Ja to radim 15 godina, mogu, naravno. Ne sam ja, naravno, i mnoge druge kolege i kod nas i u svetu. Da, naravno, postoji mnogo načina, neki su vrlo uspešni, neki su diskutabilni, ali to je prosto te štake koje ljudi koriste da im se pomogne. Treba da odaberu negde da to rade sa profesionalcem, da to rade sa nekim koji ima puno iskustva. A postoji mnogo mambo-džambo pokušaja da se stvori preko noći alfa muškarac, da se stvori preko noći neko ko prepoznaje getačku, koja empirijski nije dokazan, da se preko noći postane osvajač. To ne ide baš tako i ne može to svako da bude, već je cilj negde da se vrati samopoznanje, samopoštovanje i da ta osoba u stvari otkrije šta želi. Pa puno tih momaka koji žele u stvari puno žena, na kraju shvate trebaju u stvari samo devojka. To je negde dobar put da se dođe do cilja, a ima mnogo, kažem, tih nekih stramputica koje sam isto detaljno pominjao i u romanu. Da, sad s koronom, menja li se problematika ljudi sa kojima radiš? Šta si primetio u poslednjih godinu i po dana? Pa ja sam čovek ono staro kova, ja volim uživo terapiju, uživo seansu, sad sve više ljudi traže da može video. Dok je bilo ono prvo zatvaranje, ja sam 2 meseca proveo ovde radeći na ovoj terasi mojoj. Imao sam tu sreću da je velika prostorna, pa sam nekako mogu se osjetiti prirodno, inače da sam morao da sedim za nekim stočićem, da buljim u ekran po 8 sati, 9 sati dnevno. Ne znam, ja nisam čovjek za video varijante, ali evo vidimo sada i da i mediji u poslu, da se više u kancelariju ne dolazi. Mnogi moji klijenti koji su recimo u IT-u praktično više ne dolazi na sastanke, tako da sve se nekako okreće kući. Nekim ljudima to prija, neki ljudi imaju ozbiljne probleme zbog toga jer zapostave socijalni život, porodični život im se malo ošteti jer po ceo dan su sa partnerom, jedan za laptopom, drugi za laptopom, i onda kad to završi opet sede zajedno. Tako da vidjet ćemo u nekom smislu troškova i udobnosti lakše obaviti recimo razgovor nego da ja sad dolazim na televiziju. Ali na duže staze, ja sam nekako čovjek koji je ipak za živ kontakt i ja recimo seanse preko video poziva radim samo kad moram, kada klijent nije prisutan u zemlji ili u gradu. Inače se uvek trudim da radim uživo. Tako da mislim da je i taj home-based posao mnoge ljude oštetio. Nekima odgovara, da budemo potpuno otvoreni, nekima to odgovara, onim ljudima koji su malo introvertni. Međutim, za ekstroverte čini mi se da sedenje u kući ispred laptopa i privatno i profesionalno čini mi se da je malo previše. To je onako velika promena plus ogroman porast anksioznosti i depresije, što je logično, s obzirom da ne možemo da predvidimo ishod. Ja kad je počela pandemija, pa sam mnogo gostovao po medijima, pa sam govorio, ako bude trajala 3 meseca, 4, izvučit ćemo se ako potre 2-3 godine, a evo, traje, sad će treća, posledice će biti mnogo teže sagledive. Šta misliš, koliko će nam vremena trebati da se prikupimo jednog dana kad sve ovo prođe? Uf, sinoć sam baš pričao, i mene je promenilo, i ja ne znam kako ćemo svi da se ponašamo. Stvarno zavisi koliko bude trajalo, izgleda da će dugo trajati. Mislim da neće više ništa biti isto. U šta ćemo se transformisati, ne znam, nisam siguran da sam dovoljno inteligentan i obrazovan da mogu da odgovorim na pitanje kako će svet izgledati za 10 ili 5 godina. To je teško predvideti zbog mnoštva faktora koji na to utiču, ali da će nas promeniti, sigurno hoće i mentalno, kažem i poslovno, i emotivno, i seksualno, i sigurno, ovo već traje onoliko koliko ja nisam želao da traje, kad sam baš pomenuo posljedice. Šta misliš, kome je najgore? Ja, na primjer, mislim da je tinejdžerima ubedljivo najgore. Čini mi se. Šta ti misliš? To bi sad bilo dobro da nam kaže neko koji ima tinejdžere, koji ima decu koja su u tom periodu. Ono što vidim to je da onako ne idu u školu, to mislim da je ogroman problem jer škola nije samo obrazovna nego i ustanova za socijalizaciju. Obdaništa imaju te varijante, sad je tamo čujem velika zaraza. Fakulteti, ja učestvujem da fakulteti idu na predavanje online, vežbe uživo. Ne znam, ja mislim da nije dobro da... A opet šta da radimo? Mislim, to je veliko pitanje, niko. Ovo je globalni problem, viša sila. Ošteti će ih sigurno, sigurno će ih oštetiti jer nekako predavanja na videu i... Sad sam skoro čuo da je neko diplomirao na video pozivu, odnosno na conference callu. Mislim, kapiram da može, ali ne znam, ja nekako volim i ceduljici da dođem i da sedim i da čekam profesora. To smo mi koji smo malo stariji. Vidjet ćemo. Iduće generacije biti otpornije i nekako će se prilagoditi na to ili će imati ozbiljne probleme, ali to bi morali da pitamo neko ko se baš bavi adolescentskim pitanjima, ja se time ne bojim. Da. Vratimo se Baladi Dekadenta za kraj tvom novom romanu. Od 28. je u knjižarama, je li tako? Pojavio se već. Jeste.
Jeste, jeste. Srbija, Republika Srpske Federacije, Crna Gora. I evo ja krećem u promotivne aktivnosti, evo bukvalno od ove emisije. Pa nadalje čekaju me tribine u Beogradu u Temerinu vezane za reality program i za moj prethodni roman. Promocija Beogradska balada dekadenta će biti u toku sajamskih dana, dakle negde oko 10. 15. oktobra i onda me čeka čitav niz gostovanja vezanih za ovaj roman. Moja predavanja komercijalnog tipa koja držim, koja ću povezati s ovom temom, jer je muško-ženski odnosi su tema koja je neiscrpljena i svugde može nekako da se poveže i mnogo, mnogo medijskih gostovanja. Narednih nekih meseci po dva ću potpuno biti u tome. Onda ću tići malo na odmor i kad se vratim s odmora ponovo idemo na promotivne aktivnosti. Biće Bijeljina, Beograd i tako, puno stvari me čeka. Ja sam već godinu dana na turneji sa onim prethodnim romanom koji je star već 3 godine. Evo, da, ja sam, imali smo pauzu pola godine zbog korone pa se produžilo, ali ja sam bukvalno na 100 strana, ali ja volim to da radim i rođen sam za taj posao koji radim i onda mi ne pada teško. To je ta energija. Mi ćemo da čitamo Baladu dekadenta, dakle jedan ljubavni roman iz muškog ugla, ali opet, pošto je autor i psihoterapeut, pokrivene razne teme koje nas zanimaju, koje čine naš život i možda nam raspetljaju i naše živote. Hvala ti, Marko, što si bio moj gost danas. Vidimo se uskoro. Hvala tebi na pozivu. Hvala puno. Vidimo se, Marko. Marko Braković, psihoterapeut i pisac, danas je govorio za Tri tačke. I hvala vam što ste ovo nedeljno popodne podelili sa nama. Do sledeće nedelje. Doviđenja. Thank you.